Kako su roditelji iz Zapadnika? A ja ga branim. A da. Malo mi je čudan, znaš. A on je meni prvi izabrao da nastupa baš sam. Hoćeš da ti kažem nešto iskreno? Mislim da nije baš toliko iskreno. Obrati pažnju, ti to znaš da proceniš. Mislim da ima neki da je reality mod u sebi. Da se sjećaš što nas mi sedela kad sam ti rekla. Ne znam ga dovoljno, ne znam šta. Niko zavidim, a odakle igra. Sjećaš? Da. Mislim, ja to ne mogu još, moram bi još malo da posmatram da vidim šta mu je, dokle je on, a da odakle mu je. Da, a to sam ti ja rekao još prvi nedelje, tako? Samo sa sebe. Ali meni je izabrao da nastupa sa mnom, on mene, a sada mu smeta što si ti izabrao. Mislim da... A što me je on izabrao? Na šta, tako? Mislim da je... Sada ću ti kažem, mislim da je... Ušao namenski u te odnos sa mnom, jer zna da je to priča broj jedan, a da se zavozao. A on se zaista primio, da. Što bi imao potrebu da potencira striptize, teta? Naš. Ja sam stvarno probala na mnogi način nakon kad sam već danas... Da se smeška, ja stala tamo iza stupa, a on me ne vidi, znaš. Pričam sa Zoricu. I ona kaže, ti me samo digaš, ja mi ti blabla. A ja u tom trenutku gledam njega koji... U kom trenutku priča sa Overom i smeška se pokvareno, a Ana Spasić priča ti si zaljubljen u mene, bla bla, on se smeje. Što se smeješ, što neko što priča što je budalo? Nego nije vidio mene tu. Radit ću ga. Što znači da negdje ne zatvara vrata. Nego ako kojim slučajem dobiješ tihlu od mene, da uvijek ima negdje prođe. Verujem mi, nije. Mali je namazan, ali nisam ni ja naivna. Nisi uopšte. Ono što se desilo, jeste, on i ja smo bili razvojeni. Nije. Bilo je, uopšte. Relativno smo i sveže, da kažem, i raskinuli, bilo je tu par mjeseci. Bila je neka fina priča. I muškarci i žene napolju unutra, kad dobiju moć, požele jednog momenta da se izdignu od drugog partnera. Da, to je normalan pored. Ne može ono da sam... Pa da će pokušati u nekom momentu. Da, i mislim da uvaljuje Sauvera. Mislim da uvaljuje Sauvera da neke stvari radi na kvaru. Momentu, verovatno da bude u tvoje sredci. Neko, za 5-6 mjeseci, govorim sad. Da, za 5-6 mjeseci, kad dobije krila, kad ukapira sve kako ujde, kad onako nastavi da bude bitan, onda će dobiti krila, poželeće da bude on. A da se ti budeš počinjen na da, a neće moći. To će za 5-6 mjeseci, 7, ako budete zajedno. I nešto sam još provalila. Uvaljuje Sauvera i neke stvari radi na kvarno preko Sauvera. Ali Maja neće moći s tobom. Ti si dominantna, pa se dobro. Ono je muž, mlade. Iako ja sam iskra sata. Znam. Sviđa mi se, simpatičan. Ne tumači ko kako hoće, ja ću se povučem i zaista ne želim na ovakve stvari više da se nadovezujem. Čekaj, se raskinu! Začek, ja zakiram se što mi da potetit ćeš da tečeš. Da. Sad daće ovdje skuću, raskinu ili nešto. Kako da opušti? On zna da komentariše tuđe teme, a na svoju da odgovori ne zna. Ja sam za njegov. Ne, nego ja kažem. Ajde, čeo bi lava. Pošto voli da namešta ljude, da cinkari, da drukaju, evo sad neka kaže. Da, evo ima mjesta u ovoj temi, upravo ovo je što je. Čekajte ljudi! Ima mjesta u ovoj temi, upravo ovo što je Maja sad rekla. Kao ja znam da komentarišem druge teme, a kad treba da ustanem za nju, ne znam. Tako, pa ne trebate vi meni, uvek sam ja bila jača od svojih muškaraca koji su me šator obranili, nikad me nijedan nije odbranio za ove godine, nego sam bila ja muškarac u vezi, pa mi nije problem da budem...